Evo vidite, čim čovjek uđe u dvorište, odmah vidi da se radi o nekome ko je ozbiljan, jel tako, i ko hoće da radi. Da. Hoćete mi predstavite gdje smo došli? Došli smo kod proizvođača Ćirić Dragana koji radi, ima plastenike i baštovanje. Uglavnom baštovanstvo se bavi. To je ovaj mladi gospodin. Da. Dragane, dobar dan. Dobar dan. Prvo što sam rekao, to je kad čovjek uđe u dvorište, odmah vidi da se radi o domaćinu koji zna za red, koji drži kuću čisto, a samim tim pretpostavljam da i sve drugo što radite je na ovakav način. Pa naravno, da bi nešto postigli morate da ga radite kako treba, inače od sveg tog posla neće biti ništa. Ako radimo, da radimo. Tako je. Ja sam sreo, sad sam rekao predsjedniku, sreo sam mog druga iz škole, sve šahistu Pejčića. A da, Mileta Pejčića. Tu slučajno pitao sam za predsjednika. I on, Boga mi, klima glavom, u smislu, nema nade za selo. Moje neko razmišljanje, možda zato što živim u gradu, mada selo volim i žao mi je što nemoguće da je to, da sam u gradu, pa kao volim selo. Ali, Pirotska kotlina, ovaj kraj ovde, evo ga i grad, je Bogom dana za ozbiljne ljude koji hoće da ozbiljno pristupe poslu, da nešto radi. Međutim, evo, vi i još nekoliko vas u ovom predivnom selu. A gde su mladi? Pa mladi su tu, međutim, mladi nisu zainteresovani za ovaj posao. Jer to je vrlo težak, mukotrpan posao, da ne kažem krvav posao. I to je posao u koji vi nikad ne možete biti sigurni. Da li će doći do profita, da li ćete doći do neke zarade ili nećete. Jer morate da radite, ali se ne zna šta ćete da zaradite. Jeste se vi odlučili da živite ovdje i da se bavite poljoprivredom? Pa iz priloženog se može vidjeti da jesmo, znači... Ovdje ste, da, tako. Tu smo i namjeravamo tu i da ostanemo. Da. Evo da vam kažem, radni naslov mog projekta koji radim za gradsku upravu je malo ironičan. Jedna cipela u gradu, jedna u selu. Aludiram na ljude koji su i tamo i ovamo. I tamo i ovamo. Ili ni tamo ni ovamo. Da, ili ni tamo ni ovamo. Tako je, da. Dakle, ako se čovjek odluči, kao što ste vi odlučili, onda će da ima ovako dvorište, ali će da ustane u 4, a da legne ne znam kad i tako dalje. Upravo tako. Sad je već malo drugačije, jenjavaju poslovi, znači privodimo to kraju, međutim, letos u toku sezone, bukvalno... Ne, ja govorim u principu, da, godišnje doba nije bitno. Tako je, bukvalno je ustajanje u 4. Znači tu nema, ako vi zakasnite, nećete stići da odradite posao. Postoje, ali za sve je potrebno da se napravi... Morate da se odlučite šta ćete da radite. Tako, to upravo mi uzimate reč. Da. Ili ću da radim povrtarstvo, pa ću da nađem one što imaju Leskovčani. Tako. Da. Ili ću da se odlučim za stočarstvo. Da. Ili ću na 5 hektara da sadim lešnike, ili ću da radim ovo i tako dalje. Sve zavisno čime čovjek želi da se bavi. Da li će to biti ratarstvo, stočarstvo, mada ratarstvo i stočarstvo su povezani jedno sa drugim. Zavisne su, znači, stočarstvo zavisi od ratarstva. Međutim, ovaj naš deo, ovo što mi radimo... Malo, znači, gospodje, dođite. ...i je potpuno nezavisno od svega, znači... Opredelili smo se na povrtarstvo, to radimo, ne kažem da ne radim i ratarstvo, bavim se i time, ali to je čisto da mi zemlja ne stoji neobrađena. E, šta radite u povrtarstvu na kojem... Od povrtarstva, znači, imam nešto plasteničke proizvodnje, znači tu je paradajz, tu je krastavac i paprika zastupljena. Imam, znači, papriku i na otvorenom, popriličnu površinu. Uzgajam krompir, znači kupus, sve se to da videti. Ono što bundevu, sad ćemo sve da vidimo. Ono što su drugi ljudi rekli u selima, to je plasman. Jel imate gde da prodate ovo? Postaje sve teže. Sve teže postaje. Jel imate neke ugovorene kupce iz drugih gradova, pa da to lepo spakujete, da im pošaljete? Sad smo nešto radili po tom pitanju. I znate kako je, marketing i... Tako je. To je jako bitno. I tekako. Mora se do kraja. Ako se radi, da se radi do kraja. I onda će se naći gde? Pa treba finalizovati ono što radite, treba finalizovati. Znači, a gde vi prodate, na pijaci ili i velikim nekim... Prodajem na pijaci i snabdevam jedan restoran, kod nas ne vide, imenujem zbog marketinga, znači Zimnicom, kad je u pitanju paprika turšijara, kornišon, karfiol... E, vi znači imate i drugi deo, nije samo sirovina. Nije samo sirovina, da.
Evo, Slovenci radimo... su nam dušu uzeli, šljivu, sve ostalo, a pravili slatko. Ne, oni su samo bili pametni. Pametni, samo pa evo... Samo su bili pametni i uradili ono što mi nismo. Znači, vi... mi proizvodimo sirovinu, oni pakuju i uzimaju pare. Vi sad pravite i turšiju. Zaokružujete sistem. Turšiju ne, ovo sirovina ide za, za restoran. Pravimo ajvar, kompote... Ovaj, supruga je zadužena za to. Znači, da, odlično, sad ću da tako pitam. Da... Da. Gospodja, da vam kažem, ja sam, da li je bio Krupac ili Izvor, on se zove Marković, preziva, čini mi se Zoran ili Saša. On ima stoku, a supruga došla, Saša, supruga došla iz Bosne, iz Beglica, ona radi mlekaru. I... Porodično jedno gazdinstvo koje je izuzetno. Pa evo, to je primjer isti. Da. Vi recimo, šta, koji je vaš deo posla? Sad ću da snijem. Moj deo posla je znači da se zasadi, da se prvenstvo rasad proizvede, da se zasadi, okopa, berba i pravljenje ajvara posla. Vi posla pravite? Posla. Jeste to veće količine? Pa, za sad... su neke minimalne količine, ali... Pa dobro, ali nisu kao za jedno domaćinstvo. Ne, ne, malo više, jer mi... Više pravimo... stotina kilograma ili više od toga? Pa dobro, više stotina kilograma. Po narudžbini. Po narudžbini. Po narudžbini, je tako. Po narudžbini, ali se sakupi... A je se već pročulo za vas i naruče. Napravite sve. Da. I onda je ipak... Bolje nego da iznesete na pijac. Iznosim i na pijac. Dobro, ali... Ima količina i za pijac. Sa ovim je bolja zarada, je li tako? Ista je zarada. Ista? Ista je zarada, jedino što je... meni je lakše jer... Količinski se uzme više na pijac. Da li će da se uzme tegla dve ili pet? Da, suprug je Dragan, je li tako? Da. Vi ste? Dušica. Ćirić, je li tako? Da. Gazdinstvo Ćirić. Ajmo malo da pogledamo. Jel može? Može. Ajde, i vaš deo i vaš deo. Moj deo je od ovamo na ovamo. Jel tako? A, pa vi, ovo cveće i ovo sve, to je vaše. More, kad dođe vreme za ajvar, pa kad počne da se puši, da se dimi, da se peku paprike. E, i to. A? Donesi ajvar kompoti neka čisto da se... E, da, da. Ajde, sve mi pokažete što imate.